Ja, posisi Simera. Zdravo, kako si danas? Znaš da ne moraš da znaš grčki da bi igrala grčki tombo? Ne igram grčki tombo, nego selim se u Grčku. Zezaš, stipendija, a? Znala sam da si najpametnija od svih nas. Pa ne znam još. Kad pališ? Za oko 2 godine, ali do 2022. sam sigurno tamo. Kako to? Pa ne znam još, ali spremam se. Šta sam propustila? Odakle ti to? Rekla Bilja. Molim? Bila sam kod Bilje, radila sam natalnu. Povlačim ono da si najpametnija od svih nas. Nije Bilja kida. Bilja kida? Možda je bolji izraz da vas loži kao majmune. Znala sam da tebi ne treba ništa da pričam, lepo mi Minja rekla. Šta si rekla? Ja nisam ništa rekla. To ti je ona negativna osoba u životu. Ali rekla mi je da me mnogo voliš. Stvarno. Stvarno je to rekla, samo što si nesigurna, da je to strašno kako si nesigurna i zato se kriješ iza te svoje maske negativnosti. Ti veruješ u ovo? Ja? Ne. A da je pogodila je sve. Meni zabavno. Šta je bre pogodila majke ti? Bre, ona sve pogađa, ženo, sve. Znači šta ti kaže, to ti se 100% dešava u životu. Kako će igrati Englezi u nedelju? Bože, pa nije ona proročica, nego astrolog. Pa dobro, šta kažu zvezde, da se kladim na špance. Ne radi ona to. Ne sme da rizikuje. Pričaj samo ono što znam. Ovako, rekla mi je na kraju godine, do kraja godine, avanturica sa likom iz čitaonice. Kojim likom iz čitaonice? Pa ima jedan lik iz čitaonice koji mi stalno ostavlja čokoladice, ali mene ne zanima. I baš je tako rekla, avanturica sa likom iz čitaonice koji ti donosi čokoladice. Da, baš je tako rekla. Dobro, nije tako rekla. Rekla mi je avanturica sa likom koji već dugo mene gleda, ali ja uopšte ne obraćam pažnju njega i da ja mnogo grešim u tome jer ja treba da obraćam pažnju njega jer je on mnogo vredan moje pažnje, razumeš? I onda sam ja povezala to sa tim i onda rekla da će to baš da se aktivira u avgustu, a u avgustu ispitni rok kad se uči. I onda sam sve to tako povezala. Onda je carica uzela uradila uporedni horoskop mene i njega i to je to, najverovatnije. Znaš datum rođenja od lika iz čitaonice koji te ne zanima? Ne znam njegov datum rođenja, nego sam ja to tako povezala slučajno. Evo ovako, Bilja mi kaže da sam ja u 21. veku za sve osim za ljubav. Znači, ljubav nikako. Zašto sam još rekla? Ti kad se naljutiš, ti si baš ono katastrofa. Znači, nema ti ravne. Ali to je super, zato što sam jaka ličnost i držim do sebe. Do detalja te opisala. Do detalja me opisala. A znaš šta je super? Sve ovo što ti ja pričam, to je samo mogućnost. Znači, ja biram kako će i šta će biti u mom životu. Znači, može da bude, a ne mora da znači. Pa, tako nekako. Ludilo. I što još kaže Biki? 2024. godine udaja. Ali to sa nekim novim likom koga ja uopšte i ne poznajem. Ali kaže, nemoj se sekiraš, taj lik ti je top, vi se skroz jedno za drugo. Znači, ja stvarno ne mogu da verujem. I onda sam je pitala za kumu i sad važno mi samo da se ti ne ljutiš. Ja sam je pitala da mi Minja bude kuma, onda ona uradila uporedni horoskop meni i Minja za kumu. I kaže, Minja ti je top da ti bude kuma, zato što ona baš onako stabilna i sigurna osoba za kumu. Sad samo ako se ti ne ljutiš. Baš, mislim, okej. Nego, šta je s Grčkom? Pa ja sam to povezala sa tim tipom zato što kaže da ga vezuje za top tipa kao more, sunce, talasi i da će meni super da leži strani jezika, mene grčki od uvek privlačio. Brate, sve ovo sam mogla ja da ti kažem. U stvari mogla je to da kaže i meni, i Minji, i Žicketu. Šta meni? Nemoj me sad! Nemoj da me baksuziraš! Dobro je, Žicke, opusti se. Žicke, šta si u horoskopu? Šta sam u horoskopu? Baksuz! Eto šta sam u horoskopu. Nisi Žicke, nego ti retrogradni. Posle 15. će da ti bude bolje, rekla Bilja. Čuješ, Žicke? Rekla Bilja. Pazi ovo. Rekla mi je, poslednja veza ti se završila pre 3 godine. Pazi, i od tad ništa, I sad ti meni reci kako ona to mogla da zna. Znači, ne može da zna. Znači da žena pogađa. Kako tebi to nije rekla, kad to nije tačno? Te bra, ono, ušla ti je na face. Ne, zato što nema moje prezime, ne znam koji mi je profil. Sam mu dala samo ime i datum rođenja. Šta ti je rekla za posao? Slušaj ovako, moja Venerica ulazi u 7. kuću kada dođe do potpunog pomračenja. Znači, ljubavni život umire, a zato posao. Ja, dobro. A šta je sa lavom? Lav je mnogo bitan njoj za posao, to da znaš. Ovako, Uran ga izbacuje u prvi plan čim se završi retrogradni, jer je Merkur moj vladalac. Merkur ti vladala. I ovako kaže, pogotovo sad kad je malo potkočen opozicijom od strane Saturna i Plutona, mada ga vadi to što je praktično u zagrljaju sa Venerom koja je moj znak.
Venerice, zavodnice. Nego, kaži mi, majke ti, ovaj retrogradni kad će da se završi, ubi me. Ko? Retrogradni Merkur, to pa nisi primetila da je sve nešto naopako? Sad kad kažeš jesam. Idem nešto da uradim sa svojim danom. Imam aspekt da će da mi se pojavi trbušnjak. Osjećam da moram da istreniram. Biće ti žao što nisi svoj život uzela u svoje ruke. Džabe ti trbušnja kad nema kod ih vidi. Slušam vas i ništa mi nije jasno. To zato što si muško. Je li mi vama ovako zvučimo kad pričamo o klađi? Vi nama zvučite nerazumljivo. Je li ta bilja kao stvarno ti pomogne da uzmeš život u svoje ruke? Ne možeš da veruješ šta sve možeš da saznaš. Jel bi mogu ja da uradim tu natalnu? Naravno da možeš, samo je kažeš ime, datum, vreme i mesto rođenja. A nemojte me sad, ljudi, majku mu, jel moguće? Zašto uvek isto? Šta je bilo sad? Pa kako ti misliš da ja znam kad je tačno, u koliko sati i gde je rođen Messi? Bože.